Idemo na, da vidimo, jao, mislim da je Ana otišla u frizerski salon. Evo, čeka nas frizer, ne možemo da dočekamo da dođemo do frizera. Marić je prvi to završio. Ja sam maneken od tvojeg frizerski salon. Mi se nalazimo... Izvini, Ana, izvoli. Mi se nalazimo kod našeg prijatelja Mike Panjkovića, pa ako nekom možda treba neki savjet za frizuru, svakako može da se obrati. Miki, dobar dan i sretan rad. Ej, hvala vam, preko distance od pa jedan da, metar. Od metar. Hvala najlepše, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Kako ste počeli, kad ste počeli, jel sve onako kako mora ili može i malo bolje? Pa sve onako kako zapravo treba. Velika količina bezbednosti u pitanju, prevencije. Svakom našem klijentu smo pripremili masku, rukavice. Držimo ih na odstojanju. Svaki klijent kada završi, tek sledeći može da uđe. Radimo na ozbiljnoj količini ono bezbednosti. Sa nama je tu bukvalno ono... Ovako se, Vlado, pogledaj, molim te, ovako se dezinfikuju mašinice za šišanje. Mašinice radimo. Imamo sterilizatore na toj osnovi. Tu nam se alat nalazi, sterilišemo ga 24 sata. To je otprilike kao ono što se steriliše stomatološki. Isto tako, potpuno isto tako. Bukvalno odgovaramo na sve mere koje su ispred nas postavljene iz samo jednog razloga, to je da obezbedimo sigurnost i zdravstvenu zaštitu koliko je to moguće za svakog našeg klijenta, da bi jednostavno moda mogla da ispliva u prvi plan. Yes. Ne morate da brinete o modi, mi smo brinuli. Evo sad brinemo i o zaštitnim sredstvima, tako da zapravo sve smo pripremili za vas. Samo jedan po jedan, polako, na rezervaciju doći ćete svi na red. Koliko je teško s maskom raditi? Pa ja nisam navikao, ali moje kolege iz Japana, imam dosta kolega iz Kine, oni često rade s maskama inače. I ne samo vezano za ovu situaciju, nego inače radi. To je meni bilo čudno pre 15 godina kad sam video u Njujorku na jednom seminaru, pa sam i u Londonu kasnije video. Dakle, bilo mi jako čudno. Međutim, ljudi su naviknuti potpuno na tu količinu i maski i rukavica. Evo, mi smo sad polako navikavamo se bez problema. Ono što me zanima jeste koliko misliš da možemo da izdržimo pod ovim merama i da li je to samo na prvu loptu teško, a da li će možda na duge staze postati normalna stvar da radimo s maskama kao što rade u Japanu? Što se mene tiče, ja sam za to da slušam profesionalce iz svake struke. Dakle, ako zidar kaže da se ovako zida, onda se tako zida. Ako doktori kažu da se tako radi, onda se tako radi. Dakle, ako frizeri kažu da treba da je moda ovo ili da prosto uz oblik lica i način života ovo, onda je to preporuka struke. Dakle, ja sam uvek za profesionalca i za jednostavno ispunjavanje tih profesionalnih potreba. Mislim, na kraju krajeva, to nas čini, to nas skraćuje put, drži nas bezbednim, čuva naš novac, čuva naše zdravlje, daje nam dovoljnu količinu estetike. Evo, voditeljka pita, ima problem sa suvim vlasištem i sa suvom kosom? Taj problem je lako rešiv. Teži problem je masna koža glave, a suvi krajevi. A ako je suvo vlasište i suva kosa, imamo i biljnih proizvoda i dosta interesantnih bio opcija za nju. Draga moja, nemoj da se brineš uopšte. Sve to možemo da sredimo. To je bar minimum što možemo. Katarinu ćemo da pošaljemo posle programa. Hvala veliko. Ostaćemo da vidimo kako to funkcioniše zaista u praksi, jer vidim nesmetano ljudi rade, a i mušterije nesmetano uživaju. Naravno, naravno. Samo što imamo zaštitnu opremu. Hvala Miki veliko. Ćao. Eto, toliko iz frizerskog salona za sada. Hvala. A vidjet ćemo kako će se stvari nastaviti. Mi smo se zabrinuli da rešenja nema, međutim, izgleda svako u svojoj oblasti je stručnjak. Moramo slušati struku. Mi smo iz ove korone, iz ove situacije naučili da struku moramo da slušamo, pa gde god i šta god ta struka samo bila. Samo nas frizere, ne slušajte, mi nismo stručnjaci ni zašto. Nas nemojte da se zavarate. Mi smo zabavljači. Cirkuzanti, mi vraćamo korona cirkus, da izbacimo ovu koronu.